Beograd, prestonica Srbije. Umetnička akademija profesora Mladena Josića. Beogradska škola umetničkog zanatstva poznata je i cenjena na celom Balkanu. Naročito drvorez i dubore su na velikoj visini. Nameštaj u nacionalnom motivu. Projekat kapitola za novu Beogradsku Savinačku crkvu. Najveći dnevni list u Srbiji Novo vreme utrostručio je svoj tiraž i predstavlja najmodernije štamparsko izdavačko preduzeće na Balkanu. Srpska omladina je veliki ljubitelj sporta i stoji na zavidnoj visini. Posleratne plivačke utakmice pružile su najveće uživanje. Kupatila na Savi i Dunavu uvek su prepuna gostiju. Po prvi put u okviru srpske emisije jedan javan koncert na Terazijama u Beogradu. Svira nemačka vojna muzika.